Miloš, ovo što vidite iza mene je poletno-sletna pista aerodroma Nikola Tesla, da bi za nekih 5 do 10 minuta trebalo da prođe prvi avion Air Srbije koji će letati za Abu Dhabi. U njemu 128 putnika, među njima i prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić, zatim ministar poljoprivrede Dragan Glamočić, ministar financija Lazar Krstić, nekadašnji ministar financija, sada zamenik predsednika odbora za saradnju sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima Mlađan Dinkić, brojni profesori Niškog Beogradskog fakulteta koji će imati tamo niz sastanaka, nekoliko gradonačelnika, novinari, ali i oni brojni ljudi koji su bili u stanju da kupe prve karte u poslovnicama Air Srbije i praktično ušli na ovaj let koji bi trebalo, kao što sam rekao, da počne da se dešava za nekih desetak minuta. Veliko interesovanje medija, veliko interesovanje brojnih putnika koji su na drugim letovima i bukvalno pokušavaju da saznaju i da vide kako izgleda avion Air Srbije, ali i da saznaju kakvi će tek letovi biti u narednom periodu. Studio. Nikola, šta se od zvaničnika moglo čuti pred prvi zvanični linijski let Air Srbije? Pred prvi zvanični let, svi su praktično očekivali da čuju i Daneta Kondića kao prvog čoveka kompanije, ali i prvog potpredsednika vlade Aleksandra Vučića. Dane Kondić je samo kratko rekao da se zahvaljuje svima što su tu prisutni u ovim prvim danima naše aviokompanije u ovom prvom letu, dok je Aleksandar Vučić rekao da je danas važan dan za našu zemlju, jer smo pokazali da možemo da menjamo navike, da možemo da pokažemo kakav je primer i Air Srbija to svakako jeste, kako će u narednom periodu da se radi sa ostalim preduzećima, ali i da pokažemo koliko mi možemo bolje, naravno samo kad krenemo da radimo ozbiljno ovaj posao. To je bilo kratko obraćanje, možda 2 minuta, a ovo što sada vidite je poslednji praktično, ovo će biti nekako istorija u narednom periodu, jer ove 3 tufne sada će zameniti onaj grb na repu aviona i naravno drugi tip aviona, Airbus 319, koji ima 129 putničkih mesta. Dakle, kao što vidite, ovaj let sada odlazi na neku drugu destinaciju, a za 5 do 10 minuta možemo očekivati Airbus 319 koji treba da poleti za Abu Dhabi sa 128 putnika, to jest članova posade. Toliko odavde sa aerodroma Nikola Tesla. Poštovani prijatelji, ja ću još reći od Daneta. Dakle, danas je važan dan za našu zemlju, rekao bih važniji nego što je za Air Srbiju. I važan zato što smo pokazali da smo u stanju da menjamo sopstvene navike, sopstveni način razmišljenja, da smo u stanju da menjamo mnoge stvari u Srbiji. Uveren sam da će ovo biti primer ljudima u Srbiji kako možemo i kako uspevamo da uradimo i da napravimo više od onoga što smo i od sebe očekivali.